ljudi u skladu sa nekim mogućnostima, svi imaju neke uslove, neko bolje, neko slabije. Mi možemo da se pohvalimo, kao što ste rekli, da imamo više nego zadovoljavajuće uslove u sklopu ovih prostorija, to je za funkcionisanje Saveta mesne zajednice i za rad, verujte mi, jako bitno. Znači, bez toga teško bi se snašli. Bilo je i vremena kada nismo imali, to je bilo, mislim, ja pamtim, ja tada nisam bio u Savetu mesne zajednice, ali pamtim, ne znam, tamo pre 30 godina, kada su se ljudi snalazili kako su znali i umeli. Kažem, kućni savjet i mesne zajednice, tako, jednostavno nije bilo prostorije i tako, snalazilo se. Na svu sreću, u saradnji sa gradskom upravom i, znači, sa gradskim vlastima, ove prostorije, to je bivša prodavnica Angopromet Pirot, je preuređena nakon prestanka rada Angoprometa, preuređena, znači, to je naravno vlasnost gradske uprave, odnosno grada Pirota, preuređena u prostorije mesne zajednice. To je uređeno onako, prilagođeno je našim potrebama, kao što vidite ovde, ima sasvim korektnih uslova za organizaciju i za funkcionisanje i Saveta mesne zajednice, a i fudbalskog kluba Tanas Korajić, kao što vidite ovde iza mene. Fudbalski klub nema svoje prostorije, nego koristi iste prostorije kao i, odnosno ove, kao i Savet mesne zajednice, da će ovde se održavaju ne samo sastanci i aktivnosti vezani za Savet mesne zajednice, nego i za upravni odbor fudbalskog kluba, tu se održavaju i sastanci igrača i tako dalje. Znači, aktivnosti i mesne zajednice i fudbalskog kluba su vezane za ovu prostoriju kad pričamo o prostoriji. Što se tiče ovo što ste pomenuli vezano za problemi građana, kako oni? Većina građana, sad ne mogu kažem svi, ali tvrdim da preko 90% građana, stanovnika mesne zajednice Tanas Korajić, zna dobro da su ovo prostorije mesne zajednice. Znam to iz ličnog iskustva, zato što moj telefon takođe apsolutno nije tajna, i ne samo moj, nego i članova Saveta mesne zajednice. Kada smo formirali Savet mesne zajednice, vodili smo računa da to budu ljudi iz različitih delova naselja. Ja sad ne mogu kažem svakodnevno, ali jako često imamo razne predloge, zahteve, molbe od strane naših sugrađana po svim pitanjima. Verujte mi, od uređenja javnih, odnosno ovih javnih površina, zelenih površina, preko nekih problema, znate, mnogi ljudi imaju neke probleme koji ponekad nisu problem, ponekad jesu, i onda se jave se ili meni ili nekom članu saveta, onda mi preduzimamo aktivnosti u skladu sa našim ingerencijama, naravno, na povezivanju sa organom, odnosno sa preduzećem koje bi taj problem trebalo da reši. Primer, potrebno je, eto, imali smo evo jako skoro, pre, ne znam, prošla je bila peticija građana iz ulice Milana Rakića gore i Vojislava Ilića oko tih novih terena malih sportova za uklanjanje kontejnera. Kao što znate dobro da kontejneri nisu poželjni baš u svim krajima iz poznatih razloga, i onda su oni ljudi želeli da zamene kontejnere kantama za smeće. Kako ide? Napisali su svoju peticiju, obratili su se meni preko svog predstavnika, došao čovek, obratio se meni, ja sam na osnovu peticije građana napisao zahtev koji sam prosledio određenim institucijama, gradskoj upravi, javnom preduzeću Komunalac. Ljudi su na osnovu toga, znate, ima u gradskoj upravi, postoji čovek koji je zadužen za rad sa mesnim zajednicama, sada je gospodin Sreten Sao, onda, naravno, ta aktivnost ide u oba pravca, čujemo se, donese određena odluka, evo, konkretno, po tom pitanju mogu da kažem, odluka o zameni kontejnera u celom gradu je već praktično donešena, projekat je usvojen, tako da će kompletan taj problem, ne samo u tim ulicama, nego i u ostalim ulicama gde su kontejneri, biti rešen, koliko ja znam, na proleće. I ne samo u mesnoj zajednici Tanas Korajić, nego i u drugim delovima grada. Eto, to je recimo primer jedan problem, i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, tako ide procedura.
ljudi se jave, da li preko člana saveta, da li meni direktno na telefon, sve jedno, da li ovde u prostoriji, apsolutno je sve jedno, onda sednemo, vidimo u čemu je problem, napišemo molbu, zahtev i tako dalje. Postoje tu i druge aktivnosti koje mi radimo, vezane za razne potvrde, uverenja koje mesna zajednica ima ingerencije da izda, bez kojih, recimo, ljudi ne mogu da prime ino pensiju.